Diplomirala sam. Ljudi, konačno sad ovo mogu da vam kažem na ovaj način kada sam diplomu uzela u ruke. Verujte mi, iako sam znala da sam dobila rezultate, da je sve kako treba, do tog posljednjeg trenutka dok ona nije bila baš u mojim rukama, za mene sve bilo neizvesno. Ustala sam u 6 ujutru da bih oprala kosu, sredila je, našminkala se, za haljinu se svi pitali, u pitanju je brend Mikaš. Toliko mi je bilo drago i puno mi je bilo srce da su moji roditelji mogli da prisustvuju ovoj ceremoniji, a uz njih i moja mala kokica. Ono što me je kod Francuza oduševilo, oni su generalno ogromni ljubitelji životinja i gotovo svaka kuća ima makar jednog psa, poznati su po tome da ih imaju 4-5, tako da smo na ceremoniju mogli da povedemo i kokicu. Dešavanje se inače odvijalo u hotelu Mona Bismarck, koja je inače jedno od sedišta mode u Parizu i ceremonija je izgledala predivno. Nosili smo ove kapice i dobili smo diplomu, pored toga dobili smo i ocene i ja sam bila, znači, ne mogu da vam opišem koliko srećna. Moja seka Sara nije mogla da dođe zbog posla, ali mislila na mene i donela mi ovaj predivan buket.